podnebesje. Ako želiš da ti sunce osvane u snu, moraš dozvoliti rosi da ti očisti rane. Zaceli besmisao, obasja sunovrate, razlije boje po tmini koja zjapi iz središta. Moraš da vaskrsneš iz sete sa prvim zrakom, uredno složiš zgužvanog sebe, razmrsiš grane da se ne bi zapeo u njima, zakoračiš u jutro samo zaborava i sasvim svesno postaneš ništa. Ili sve. Znaš li kako nastaje duga? Tako što nikne šareno cveće na poljima podnebesja koje smo posadili mi, rešeni da procvetamo u mraku, uprkos mraku, obasjani suncem koje se probudilo u snu, ranjene zveri, pripitomljene zveri. Jesi li nekad pomislio koliko mora da su čudesne tvoje visine, kada si sposoban da sagledaš ovoliku lepotu, i koliko je širok zagrljaj kada u njega ovaj nepregled može da stane? Koliko moći u tebi ima da zauzdaš bujicu ljubavi i nežnosti i koliko snage da ostaneš ponizan. Ovde duša može samo dobro snevati. Ako želiš da ti sunce osvane u snu, moraš naučiti da budeš reka, da se razbiješ u čvrsta uverenja, preliješ se preko svojih granica, tečeš brže od vremena, menjaš se sa oblacima i ispariš sa zabludama. Zato huči, zapenušaj i za maslačkom se rasprši posvuda. Ti si sloboda. Budi strpljiv kao puž. Budi mudar kao puž. Izađi iz sebe. Ako želiš da ti suncem zasija podnebesje, moraš i ti da osvaneš.